Miljana Kulić nedavno se vratila u zadrugu, ali će istu morati sutra da napusti zbog suđenja sa svojim cimerima Markom Đedovićem i Jovanom Tomić Matorom. Matora je danas sedela u Rajskom vrtu sa Dalilom i požalila joj se da sutra mora da ide na suđenje sa Miljanom. Ja sutra imam suđenje sa ovom budalom, ja i Đedovi zajedno. Država pokrenula suđenje protiv nje, krivično, rekla je Matora. Razbila mu glavu, imao dve kopče, dodala je Jovana. Ovo sada je goni država, a ja je gonim, rekla je Matora. Šta će biti na suđenju, očekujemo da saznamo, ali svakako da kazna neće biti mala i da će Miljana to moći da plati da ne bi morala da ide u zatvor.